Jedini razlog zbog čega sam odlučio da vam ispričam ovu priču jeste da bih podelio neverovatno iskustvo koje mi se desilo u poslednjih 12 sati. Za mene je ovo bilo iskustvo koje me je isteralo iz svakodnevnice mog dosadnog života. Bilo je negativno iskustvo koje ću verovatno pamtiti dokle god sam živ. Danas je 1. novembar 2019. godine, no naša priča počinje dan ranije. Da li ste se ikada upitali zašto kažu da su oči ogledalo duše? Da li ste se ikada upitali kako bi izgledale oči onoga ko nema dušu? Kao i svake radne večeri, tako je bilo i ovoga puta. Zatvorio bih kancelariju u 19 časova uveče i krenuo bih nazad kući. Firma u kojoj radim nalazi se na 6 km od kuće u kojoj trenutno živim. Put prolazi većim delom kroz šumu četinara koja nosi ime Suis Dazos. Oduvek me je zanimalo šta znači ovo ime. Noć ovde zna biti jako strašno. Iz tog razloga retko ko ovde prolazi pešaka, no nevolja ume da se namesti onoga trenutka kada to najmanje očekujete. Što sam ubrzo i naučio. Legende kažu da je ovoga dana veo između naša dva sveta najtanji. Kažu da je ovo noć kada je veoma lako za mrtve da pređu u naš svet. Takođe kažu da je u mračno doba ovo bila noć kada bi se prinosile žrtve, da je ovo bilo doba pokrštavanja u krvi i doba ritualne magije. Ali to je sve u prošlom vremenu, to je sve iza nas. Veštice i veštičarenje je odavno iskorenjeno. Ili nam je barem tako rečeno. Da ne brinemo, jer su sile zla odavno iskorenjene i nemamo se čega bojati. No istina je daleko strašnija od fantazije, a realnost daleko opasnija od onoga što nam govore. Dok sam vozio kroz šumu, video sam to dvoje dece, brat i sestra, tako su se barem predstavili. Pokušali su da me zaustave i kao svaki dobri Samarićanin, stao sam kako bih proverio da li mi je potrebna kakva pomoć. Upitao sam ih: izvinite, da li vam je možda potrebna pomoć? Molim vas, gospodine, da nam pomognete. Otac i majka su sleteli s puta. Upitao sam ih da mi pokažu gde i krenuo da ih pratim. Napolju je bila mrtva tišina. Kad bi se čuo zvuk sove od kojih bi vam se ledila krv u venama. Hodali bi skoro pola sata, a ni traga, ni glasa od njihovih roditelja. Počeo sam da se brinem u šta sam se to upleo, ali bih skupio hrabrosti i nastavio dalje, iako mi je se od straha dizala kosa na glavi, dok smo ulazili sve dublje i dublje u šumu. Noć je bila toliko crna i mračna da nije bilo baterijske lampe, ne bih video ni prst ispred oka. Wow, šta je to? Okrenuo sam se kako bih upitao ono dvoje. No, njima ni traga, ni glasa. Već sam počeo da se brinem. U šta sam se to uvalio? Čujem korake kako mi se približavaju. Možda su oni, pomislio sam u sebi. Ugasit ću baterijsku lampu i sakriću se da vidim ko je to i ko prolazi ovuda. Sve su mi bliže i bliže. Gledam, a ne vidim nikog.
odjednom opet mrtva tišina. Sedim i razmišljam. Poći ću polako nazad ukoliko se sjećam puta. Već smo odmakli veoma duboku šumu. Opet su se čuli nekakvi krici. Bolje da pođem prema tim kricima, kao i svaka budala. Možda su njihovi roditelji zaista u nevolji. Sam polako da se probijam po neravnom terenu i u daljini kao da mi se učinilo nekakvo svetlo. Pošao sam prema tom svetlu. U daljini sam mogao vidjeti ogromnu logorsku vatru i gomilu ljudi kako igraju oko nje. Pošao sam prema njoj. Ali kada sam stigao, ono što sam video, nemam reči opisati. Bilo je to potpuni masakr, krvi svuda. A ljudi koji su igrali oko logorske vatre imali su krvi na rukama, u zubima, a njihove oči, kada biste pogledali, bila je potpuna tama u njima i mogli biste vidjeti ceo vaš život kako vam prolazi u sekundi. Mogli biste vidjeti svoju mračnu stranu. Sakrio bih se, izvadio telefon i krenuo da snimam, ne bi li uhvatio sataniste na delu. Znamo da si ti, izađi. Nekako su me vidjeli. Da li da izađem ili da krenem, da bežim. Ali koje šanse imam da pobegnem? Počet ću da bežim, pa ukoliko me stignu, barem nisam odustao bez borbe za sopstveni život. Možeš da bežiš, ali nemaš kuda da se sakriješ. Hvatajte ga! Mislim da sam im konačno umakao. Od silnog bežanja nisam ni primetio da je počelo da sviće. Nalazio sam se na jednoj omanjoj ravnici odmah po izlasku iz šume, gde su se nalazile
3 ogromne kamene ploče. Na jednoj je pisalo: čuvajte se 6. šume, u zagradi suis dazos. Na drugoj je pisalo 6 žrtava. I na trećoj je pisalo do 6 ujutru. A ispred njih nalazio se ogroman kamen na kome je bilo urezano 31. oktobar. Noć koja mi je promenila život i naučila me je da drevne priče nisu ipak tako drevne i da nikada ne znamo šta se krije u tami pod okriljem noći. Čuvajte se i srećna vam noć, veštica, a do sljedećeg viđenja, pozdrav!